ne, pa ćete pitat koga hoćete, je li on na mom mjestu, na moju osijanju. Telefone, ajde. Druga. Dobio večer, izvolite. Kako je? Dobro. Dobio. Dobro. Ja ga ne. Izvolite. Jel se sjećaš grafičkih igara? Da. I? Gospodine, postavite mi konkretno pitanje, pustite grafičke igre. Jesam u pravu ili nisam? A ko je u pravu, šta dobri, ka? Ti šuti. Halo? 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 Dobio jutro. Dobro jutro. Izvolite. Jare, odličan si, Jane. Molim? Odličan si, bravo, samo tako nastavi. A ono me što vređa Malnara, ono me srbendi. Dajmo nek ti popuši kurac, pa neću biti unfer. Aj Bog. Nemo popuši. Na ovo pitanje ne mogu ti odgovoriti, ali... Halo? Da, čujemo se. Evo ti ja, Matej. Kome? Tebi. Hvala na komplimentu, gospodine. Bogusti. Iz Tunguzije. Tromeđaš se, on ti je početnik. Ti su tamo. Dođe, to četi kater, da obrada. Izvolite. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Da? Gospod Jajan. Tu sam. Da, tu sam tu. Samo trenutak, treba vas jedna gospodična, jako joj se sviđate. Dobio, hvala. Evo. To je lijepo. Ba. Dobio jutro, izvolite. A, dobro jutro. Jeste dobro? Super. Jako mi se sviđate. Stvarno? Da. Kad ćemo se upoznat, na kavicu otići? Pa ja mislim, evo ja sam spremna, kad vi imate vremena. Ja sam uvijek spreman, za akciju uvijek. Pa možda ste zauzeti previše, jer nisam. Mislim da žena ima previše koji bi htjeli s vama biti. Ah, nema veze, naći ćemo jednu od bolji. Pa evo, onda ćemo se naći jedan dan. Kad? Pa evo, gdje otprilike bi mogli? Ja ću vam ostaviti od mobitela. Gdje? Evo, sad u režiji, da. Pa može. Mobitela. A imat ćete. Ajde, reci Jarane, broj mobitela da žena... 098 622 399. 098. Kak si bela? 622. Da. I sve buš zmešao, vrate, biki. A, nije se čulo, jer je to ni malo zanito. Sve buš zmešao. Daj ponovi. Ti šuti! Jarane. Nisam ja žuti. 098. Da. Nemojte se tamo smijat, jer nisam ja balavac niči da me jebete. A, čekaj, gospodična? Pa daj reći. Da. Jeste čuli broj? Ne. Ja ne, daj ponovim, molim te. 622 93. Joj, kak si to zapamtio? Čekaj, 622, Jarane... 9... Ništa nisam čula. Čekaj, Jarane... Željko, nemoj me jebat, ma ti ne ujac. Evo, daj, ajde, sad ponovo, ajde, još jedan. Neću! Molim te, neću! Pa radi se o ženi, ej! Da se nađem na kavi. A rekli si 9-3-4, ugodno kak, pizdu materu, ono kak se smiješ? Koju pičku materiju se ti, no... Kad brojeve miješaš... Je, imaš ti broj! Ja imam svoj broj. Pa onda odjebi od mene. Ne, ne, Jarane, ovo je ozbiljno, žena, stvarno da... A imam nešto jako lijepo da vas. Daj, gospođo, je li okej, okay, gospodična? Ne, ne čuje se. 622... Gospodična, nemojte me zajbavati, molim vas, umoljam. Ne, ima pravo, je li to nije imao, daj se približi mikrofonu, molim te, Jarano. 622... Da. E, ali ja vas... Godite... Gospodo! E, ja vas ništa nećem, zašto ste se sad razljubili? Jebi si, Matej! Pa nemojte tako, gospodine Malmar. Si bezobrazan, više. Da, da, oprostite, da. Gospodine Malmar, recite. Ovo što ste napravili s papom, ovo je zakon bilo. Mislim, ne znam zašto ste ljudi uopće ono uvrijedili zakon. Kako se ne bi ljudi, nisam ja papagaj da podam ja 15 puta, Bog te jebo. Ma riječ je o papi, ne o tebi papagaju. Odjebi, i ti, ne, isto, ma, i ona. Ne, molim te, samo reći telefon.
telefon. A molim vas broj. Da, još jedan put broj ide, gospodin. Evo vam kulja, coba dvom. Kaj je rekao 922, kaj si rekao 944? 098622. Ako ja znam, vidiš da... Skini to sjanje! Pod gasom je, ne znam ti... Ne, zašto si se uvredio? Imamo problema u tehnici. Ma imamo pizu materi, ma ne mogu me jebat. Ti kažem. Ali gospođa stvarno zove... nije u redu to. Pa lipo je rastumači, jebate vrata. Ti šuti pedećino! Da, nisam pedećino. Da, lipo rastumači. Da. Aj ti! Da, vrak ti jebate. Lipo rastumači. Halo? Halo. Dobio jutro, izvolite. Dobro jutro, pozdravljam. Nije vrak, daj se sve da čuti. Da je dobro jutro. Pozdravljam Stankeca i sve vas. Da, hvala lijepo. Da li mogu Stankec da otpjeva Zelene oči? Aj, otpjevaj Zelene oči, pedaju, da te čujem. Ako bude došla muzika, onda bomo odpjevaj. Nema, sad na solo. Voleo sam oči Zelene. Aj, jete. Kad dojde muzika, onda bomo odpjevaj. Nema se i pojma o životu pedećino. Volio se vući Milene, hajde. Volila i ludo volila, a sada Eš, sam bilo i ostala. Doće ti Srbin, Stanket, ja molim. Doće ti Srbin sa harmonikom, pa onda gledate... To, pozovi to. Ti si Hrvat koji se borio 2 godine u ratu protiv Srba, sad ćeš pjevat sa Srbinom. A jebeš mene, pizu materine. Evo vidiš koliko Željko, vidiš koliko ovaj moj kolega ima u glavi. I da. Budalo. Da. A kje ti znači ti kje nosiš krvatu ili krvatu i košu? A kje će ti krvata kad nemaš pameti u glave, bog te jeba. A ti imaš. Da. Samo da te pitam, Jarane, oprosti, stvarno me oprosti. Pa ponovo je zvala ova gospodična. Da. Ona želi se naći s tobom. Ali stvarno smo imali u režiji problema. Ona moli da pročitaš broj, da kažeš broj. Ajde, molim te. 098. 8, drepi. 9. E, hvala Jarane, ja se nadam da je čula i mislim da ćete se sutra naći. Ona će mi harmonikaša. Može, nek zove. Tim da mi dojde harmonikaš, ja ti jasno. Ke mis da mi dva ne znamo popjevati je baš... Da, ali ja bi sa Hrvatom popjevao. Sad ćeš sa Srbinom pjevat, pa to je nevjerovatno. A Darko, molim te dođi u sredinu, jer Carmen ti ne vata. Pa tebe nije briga. Zašto ne bi, braco, da Cigan odpjeva nešto, a ne Stanko? Šta je, kurac. Moraš, Darko, ne, ovaj, Stanko, moraš u mikrofon pjevat. Darko! Jer harmonika se čuje, ali... Ja zelene oči bile su moje. Ma nemoj, to svi sviraju već. Ajde, ajde. Zelene oči je rekao gledateljica ili gledatelj da odsvira. Zelene oči! Ja hoću da braco dođe pijati. Ne možeš ti to. Ma ne! Thank you.
Odjebali su te. Molim. Odjebali su te. Nisu već sve, ajde. Nemaju oni pojma. Obukala ti dojavnicu. Obukala ti od miline. Jarane. I šajala tople ljudi, javna polja i doline. Imaš ti prijatelje, Jarane. I šajala tople ljudi, javna polja i doline. Jarane, volim. Ja sam njima mikrofone odrezao, neko oni pjevaju, koji jebe. Čuješ, sedi tu, kod ideš? Kud ideš? Sedi tamo di si sjedio. Pa sjedi di si sjedio, jel me čuješ? Slušaj, Jarane. Na koju mi ne... A jugora čajna oči oče osio. Jarane. Molim. Neka oni sviraju i pjevaju. Ja sam ih odrezao. Samo s tebe se čuje. A. I to je samo zato jer te nisu prihvatili u bend. Neko to, ne sviraju. To te ja pitam. A reci im nek sviraju ponovo, ajde. A svijajte. Ajde. Ovaj da što svija. Ne, ovaj. Ajde ti pedelju odjebi od mene. Nemoj mene jebat. Srbine, odjebi. Maši studija. Dođe nam braco, šta će ovaj... Šišaj, glao sam, sam pio zoja, kad će svanut i na zoja. Kad će svanut juna zoja. Šišaj! Da mi dođe moje luce, da me ljubi o juče, si čapu. Da mi bajs, da mi bajs, da mi bajs, ne bi nešto otpio. Ja mi cigani se skrivaj, znaš. A ne, ne, on je pravi čovjek. Ako... kako si ti mogao napast moju ženu? Jesam, je tebi jasno da sam ja živio za njim, sa njom. A ti si sa njom sa živio? Njom, pa onda... pet mjeseci. Jebi ga, tak se kako dogodilo. Kako te nije si? Ma je, stid me. Evo vidiš koliko me, vi Srbi. Kako jedan Srbin ti takvi koji se... Pa pedeju jedan koliko vi Srbi.
vjedite, mašu pičku matenu u Srbiju, u Indiju, u tije pičke matenu, dobro, što, što su tu? A dobro, reci mi, zašto te proganjaju po Zagrebu? Mene ne, ne proganjaju. Pa nije... Evo... Jeboti man, jeboti ovaj Stanko matelja, ti njemu. Joj, pa to je već što fajn ti je lijepo. On rekao? A Stanko, onda je on kriv za to, ne, onda mora onda jebati materijal. Da ti meni odgovori ovo na pitanje. E, čekaj, pa nismo s ovim govorili, ajde. Pa čekaj. Odgovoj mi, kako si ti mogao moju žensku za nako napast? Pa ja nisam napao. Pa ti si pedećina. Pa ja nisam žensku. Tebi treba muškajat. Pa čekaj, daj ti me reci kak je ona tvoja, jedna. Kak je ona tvoja ženska. A čekaj još ako si Hrvat. Pa ja jesam. Pa, daj govori jedno par riječi da čujem jel hrvatski znaš govori. A šta bi ti? A... Neću bjeko Srbim govoriti. Jesi čuo kako govoriš? A i tvoja ženska? Pa gdje ona mora, biti tvoja ženska? Na kraju krajeva ja idem od tebe. Nemoj iš, pa kolega smo. Ajde, prijatelj. Ja ti? Da. Ja sa Srbima nemam posla. Pa to si ti. Pa to si ti, jebem ti silo. Pa ti si Srbim, budalo. Pa ja se s tim ponosim. Jarane, daj ti meni odgovorim na to pitanje. Jarane, znaš koja je razlika? Ti si ipak upoznao seksualni život. Da, a Darko nije. A ti on jesi nije. Kad jebo? Ma, ja jesam. Jesi kad jebo? Ja jesam. Kad? Ja. Koga? I to mora se dokazati. Kobilu. Kobilu nisam. Malna, jesi, koga jesi mu izdao ove podatke od časne, od medicinske sesije da je pedelj. E, medicinska sestra, koja je to pa... Pa dobro. Evo, nek ti on kaže. Ma šta će ovaj reći, pa ovo je peder, u Zagrebu najveći peder što postoji. On ovoga Ševu drapa. Dobio, daj ti meni on jeći. Ševu i Cezara drapa, halo. On je Ličan, a Ličani su lopovi, halo. Idioti i gadovi svi. Daj ti meni jeći ovo moje pitanje, kako da. Tebe nije stid jednu žensku napast? Pa ja sam čio tu da nju seksam kad ona da. Kaže da ja nisam seksač. I, pred... i to, svima. I to. E pa kak sam mogao, kad ovaj mi smeta odavle... Pa stigam. Ženska... A ona tva nije ženska, oprosim. Ko? Ona tva nije. Hoćemo je pozvat. Ma neću je pozvat, ako je nariktano gore sve. Nije to, ništa nariktano. E ti, pošto te pretjerivaju po Zagrebu i tako, Čedo, nemaš me šta objašnjavat i ovaj Malnar i tako sad više ma šta... Ma ti si džubje. Pa ja to priznam. Idi u tipičke matene u Srbiju. Ma dobro. Što si došao tu? Što? Pa... Gdje što sam došao? Što si došao u Hrvatsku? Opa. Bog te jebao kad si Srbin. Mašu pesu, matenu, Sarajek, Sanovac, Beograd i tako dalje. Ovo je lijepo što si sve kazao, samo mora se hrvatski nauči govoriti, a ti ne znaš još hrvatski govoriti, morate malo... Meni je mana od Boga, djavo. Od Boga, aha. Da. A ovo, daj mi odgovor, nemoj okolišat. Ovo moje pitanje prvo. Kako si mogao ženu napast? Pa nisam napao ženu. Pa kako ne, nisi? Aj, čekaj, daj pismeno da je tuženo. A šta misliš da te tuži? Eto, Malnar odgovara, on me je nabrko. Malnar... Nemoj, pusti ti Malnar. Malnar sad. Me je nabrko. Pusti ti Malnar, daj ne, ti... Ne, on ajmo odgovara. Ajmo ja ti odlučit. Nemamo mi šta odlučit. I ti si ti si muškajčina. Pa, i šta ti hoćeš? Za pa tvoja je to žena. Za mene je najgolji muškajčina koji ide žensku istoć. Pa nisam ja čio žensku istuć. Ne, silovo si je. Pa nisam. To još je silovo. Ne, pa ja ona, ću ona je to tražila. Ona je to ja ću jeći Dubjavki da te tuži. Pa dobro. E. Ajde sad da mi još završimo. El misliš da te budu stalno sad napadali, a ćeš još ovoga... Meni je ispod časti s tobom sjedi tu. Čuješ, a meni kakvi si ti, pa šta misliš i meni je s tobom neugodno tako, ali kakvi jesi, ja sam te prihvatio. Meni pa nije Stanko ništa rekao, rekao Stanko da... Mogao bi ti biti čuješ dobar peder sa ovim Malnarom? Izgleda da mogu on tebe pederijati. Malnar se s tim bavi, budi pa možda ti, ovoga bi tebi to dobro došlo. Čekaj, kako ti znaš da je gospodin Malnaj Peter je tebe jebao? Mene nije jebao, ali govore ženske tamo iz njegovog kraja mi pripovijedaju. Da ovoga Ševu drapa. Hoćeš da te Malnaj tuži? Ne, on ne smije u svojoj emisiji tužiti, on je mene pozvao tu. I on je rekao da se tako ponašam. Ne može ti tako ponašati sa mojim pjesednikom. Pa i moj predsjednik sam je... Nije tvoj, tvoj je pjesednik, onaj u Hagu jebote ona. A ona je... Pa čekaj, ali moraš ga ti poštovati jer ti si Srbin. Ja nisam čistokrvni, Srbin. Čistokrvni, čistokrvni. Ajde da vidim. Oće s osobnu. Daj oće. Tamo mi je u jakni. E, daj tu, daj tu. Nemam je tu, ne, u jakni. Ne, tu daj, onda ću ja, onda je tu. U jakni mi je, u jakni mi je. Budalo, ja sam jođen gdje je najveći
poglavnik Jođen Ante Pavelić Bljadina. Ujebem ti, to majmune. Joj, to je nešto lijepo. Pićeš mene oči. Daj mi knjižicu. Ono. Nemam. Ma kako nemam? U jakni mi je. Aj donesi, ako si čovjek. Hoćeš da donesi? Aj donesi, da vidim da si Hrvatna. Samo malo, ja ću. Halo? Da. Di je Jajan? Evo, kak jesam da jesam. A jebo si kokoš, ja znam. Koga? Kokoš. Ma jebi ti svoju mamu u pizdu. Evo, pizde. Ja imam slike. Ma da, jebo si ti svoju mater, da u pizdu. Ne, jebi ti svoj kokoš jebo. Ma ajde, jebi si mater u pizdu, jebo ti pas, bezobrazni. Dobar dan, televizija. Da. Treba ovog pedera, neka skine periku dole. Ma nisam ja peder, jebo ti svoju majku ustašku, jebem ti mater.